Dobroveče, počinju vesti. Prema najnovijim informacijama koje je radio televizija Stara Pazova dobila iz opštinske izborne komisije, glasanje u Staropazovačkoj opštini protiče bez problema i nisu uočene nikakve nepravilnosti. Trenutno se na teritoriji opštine Stara Pazova odvija glasanje na 53 birališta na kojima pravo glasa ima 55.200 građana, a prema najnovijim informacijama do 19 časova izašlo je ukupno 58,77% birača. Koleginica Zdenka Kožik je na licu mesta u Staroj Pazovi u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki, gde, kako kaže, glasanje protiče u najboljem redu. U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi ima 4 glasačka mesta, a na broju 42 predsednica glasačkog odbora Dragana Marjanović će nam saopštiti kakva je izlaznost i kako protiče ovaj dan u smislu regularnosti ili neregularnosti. Dragana, kako je bilo od jutros? Da li sve ide kako treba? Sve ide kako treba. Otvoreno je glasačko mesto na vreme, nije bilo nikakvih problema. Imamo upisano 1034 birača u biračkom spisku i preko oko 620 do sada glasalo. Očekujemo da će biti još, tako da pređemo 60%. Da li je bilo izlazaka na kućne adrese? Jeste, bilo je 22 izlaska na kućne adrese u ovom našem delu. Sve je završeno kako treba, zajedno sa potvrdom o biračkom pravu. Glasači su glasali i to je već u glasačkim kutijama. Kako saznajemo, niko nije dolazio od posmatrača na ovo biračko mesto, a u nastavku pogledajmo šta kažu naši sugrađani, šta očekuju od izbora. Nadam se da je dobra izlaznost. Po prvi put ono da se narod odazove, pa ćemo da vidimo šta su izgledali. Ne očekujem, izlazim redovno, otkud, ne znam šta očekujem, ništa očekujem, ništa. A šta da očekujem? Samo da bude bolje, nadajmo se. U prepodnevnim satima svoju građansku dužnost obavio je i predsednik opštine Stara Pazova, a naša ekipa bila je na licu mesta. U osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu svoje biračko pravo iskoristio je i predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović. Da vidim da je dobra izlaznost u odnosu na neke prethodne izbore, pogotovo na referendum, izlaznost je mnogo bolja i radujem se da što više građana pokaže svoj stav, svoje mišljenje i naravno koga građani izaberu, odluka građana je najbitnija. Ekipe radio televizije Stara Pazova konstantno su na terenu, a u narednim minutima donosimo vam izveštaj iz Nove Pazove. Izborna jedinica 13 Nova Pazova. Imamo 1177 birača, do 16 časova je izašlo 47% ili 551 glasač. Od toga nije moglo da izađe 21 glasač, ekipa je bila na terenu, glasalo je 20 glasača, jedan glasač je u bolnici, tako da nije mogao da da svoj glas, nikakvih nepravilnosti nije bilo i za sad nisu uočeni, nisu nam se najavili bilo kakvi posmatrači. U nastavku poslušajmo i očekivanja građana koje smo zatekli na biralištima u Novoj Pazovi i Novim Banovcima. Šta očekujete od ovih izbora? Bolje dan. Poslali smo, naravno. Od ovih izbora očekujem bolje nego što je bilo do sad. Inače, nikad nisam izlazio na izbora. Očekujem da Srbija uvijek treba bude bolja. Eto, toliko. Ništa više. Naše građansko pravo je da izađemo da glasamo i očekujemo da nastavimo da prosperiramo kao država i kao narod i da bude sve dobro i da bude mir u državi. Tome se nadamo, da naše djeci sutra bude bolje. Ne očekujem ništa od izbora, ali sam došao da glasam, da ispoštujem sebe. Imam dosta godina, penzioner sam, jedva sam čekao da mogu da glasam slobodno. I zato obaveza mi je da glasam. Šta očekujete od izbora? Pa očekujem sigurnost, neku, mir. Najbolje da pobedi. Bitno je glasati, jer to je vaša građanska dužnost i da uradite ono što je do vas, izići da glasate, a rezultati će već sami biti kakvi budu. Ja se nadam da će biti sve dobro. Izlazim na izbore da izvršim građansku dužnost i mora biti dobro i bit će dobro. Oblačno, mestimično sa kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom. U Vojvodini su moguće snežne padavine. Temperatura od 6 do 11 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova.